Znam šta znači kad 3 godine nemam detetu za užin, kad nemam pare da platim za užin, možda ti da se izmeriš kako hoćeš. Da ne vidim tu među vama i ono goleda u živu koji je u pastu i ništa. Sram da, sad barem imam neku pensiju. I jedino da vam kažem pare što sam ja, Ujan i Živković, 100 marke da bi žramo. Javite se. Moram da im priđu. Ništa, mogu da se ne ponim. Krivo mi je zbog vas pošteni. To je stvarno. Žalostno, ništa vi ste dživiti, ti će vide. Ne mora uopšte da bude opozicija, može da bude bilo kako. To je što ja ne mogu da kažu zato što ne dozvoljavaju a istina je da su u ovom gradu ove kineske fabrike koja radnici kojima radnici a da vas pitam a šta je ovaj gospodin da bi bio na vlasti u radnici ja sam dobila lično od samo zato što sam dobila u radnici vreća opoziciju deli medije na podobne i nepodobne ovo je naš grad ovo je slika naše gradnice Jeste parkirali vaš Porsche? Odakle vam novac da kupite Porsche? Delili ste otkaze od svih? Sram vas bilo. Koliko novca ste pokrali od ove zemlje i Srba? Kako vas nije sramota da pričate protiv srpskog naroda? Vrata su mi zaklali na odsluženju vojnog roka. A vi pozivate se na to da smo mi genocidan narod. Ko je bre genocidan narod? Kako vas nije sramota? Ne mogu. Ne mogu. Moj zaklani brat nije to zaslužio da vi proglašavate Srbi genocidnim narodom. Dali ste mi otkaz. Otkaz ste mi dali. Nije vas bilo briga. Da, Demokratska stranka je meni dala otkaz. Uništili ste fabriku, uništili ste privredu. Ova vaša plaćanja se što je plaća za zvuk. I stranci vas plaćaju. Da, skriču kad mi kažeš. Sram vas bilo, nemoj da me se svoje. Hoće sandvič da ti kupimo, pa idi, ajde. Dajte joj sandvič na pijedu. Priđeš, jel da? Ako sam žensko, ne mogu da se izgure da ga. Sram vas bilo. Mogu majka da ti budu sram ti bilo. Ne možeš ti meni da se izgureš. Nekultura, neopevana nekultura. Prodali ste Srbiju, sram vas bilo. Sram vas bilo, Marinika, gde vam je Porsche? Od čega ste ga kupili? Moj Porsche, da gde si zašto? Muškarac na ženu, ajde. Misliš da ti se plaši? Mi ćemo se zajedno ja glavno ja sam dobila otkaz zbog ovih lopova, zbog ovih lopova sam dobila moji su dobili otkaz zbog namočke vlasti. Sve je u celu privredu. Koje su vam privatizacije urađene? Sam da si neću da se sklonim, ne možeš mi ništa. Ma kako, pa šta mi briga bre za politiku? Ne veze sa politikom. Imam pravo da se bunim protiv ovih lopova, niko ne može da mi se obiri.
Jer ovaj Đilas je lopov. Marinika je plaćeni. Nije moj nije moći. Ja uradim moj prav. Marinika je lepo. Imate puno podrške ovde. Svaka čast. Ivana, da, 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 da,